Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. I za danas imam za vas potpuno jednu, nemam reći, znači priču. Bukvalno je priča jako zanimljiva i jako potresna. Radi se o jednoj porodici. Pre nego što krenemo u novu priču, želim da vam kažem da ukoliko niste pogledali moje maestralne imitacije, pogledate odmah, link vam je u opisu, lajkujete, šerujete, komentarišite. Lajkujte i ostavite neki komentar u znak podrške. 1945. godine, na božićno jutro, izbio je požar u porodičnoj kući George i Jenny Soder. Mogli su samo da panično posmatruju kako njihova kuća gori, dok je njihovo petoro dece bilo zarobljeno unutra. Ovo je priča o porodici Soder i misteriji koja nije rešena već više od 70 godina. To badnje veče je bilo sasvim normalno, uobičajeno. George i Jenny Soder su bili italijanski imigranti koji su došli u Ameriku, koji su ostvarili svoj američki san i tu sagradili kuću za svoju veoma veliku porodicu. Nakon te večere koju su imali, su otišli u krevet sa svojom najmlađom čerkom Silvijom, dok su njihova ostala mlađa deca, Morris, Marta, Louis, Jenny i Betty, ostala još malo budna jer su htjeli da se igraju. Najstariji sinovi John, koji imao 23 godine, i George Jr., koji imao 16, su zaspali nešto ranije. A njihova najstarija čerka Marion je pazila na svoju mlađu braću i sestre dok nije zaspala. Oko ponoći je čitava porodica utonula u san. Nedugo nakon toga, u Georgeovoj kancelariji je zazvonio telefon. Jenny je ustala i otišla da se javi. Kada se javila, sa druge strane se čuo samo smeh koju ona nije razumela. Nije razumela zašto ih neko zove i zašto se smeje, ali je pomislila da je u pitanju neka greška. Ona je to potpuno ignorisala, ali je primetila da su svetlo u kući upaljena i da su im ulazna vrata otključana. Ali joj ni to nije bilo toliko čudno, samo jednostavno ugasila sva svetla, zaključila vrata i vratila se da spava. Kasnije je ponovo iznenadno ustala kada je čula neke udarce i kotrljanje koje se činilo da dolazi sa krova. Ali ponovo je zaspala. Sat vremena kasnije njihovo buđenje je postalo pravi pravcati košmar. Miris dima iz Georgeove kancelarije je panično uzbunio celu porodicu. Jenny, George, mala ćerka Silvija, John, George Jr. i najstarija ćerka Marion su brzo, kako su znali, umjeli izleteli iz kuće, ali je petoro mlađe dece ostalo odsečeno jer je vatra zahvatila potpuno stepenice koje su vodile do njihove spavaće sobe. Pokušali su bukvalno sve da ih spase ili nešto mračnije te noći bilo protiv njih. Merdevine pored kuće su nekako magično nestale, iako su stalno tu stajale. Porodični kamion nije htio da se upali. Kofe vode su nekim čudom bile potpuno zaleđene i neupotrebljive. Komšijski telefoni nisu uopšte radili, a vatrogascima je, ovo najgore, vatrogascima je trebalo čak 7 sati da dođu da ugase požar. To je ovde lud. Kao što naravno i pretpostavljate, njihova mlađa deca nisu uspela da se izvuku i nisu spašena. Ustanovili su da je požar uzrokovala loša instalacija, te da je vatra bila toliko vrela da je potpuno uništila i posmrtne ostatke njihove dece. George i Jenny nikada potpuno nisu verovali tim zvaničnim nalazima i pomislili su da je požar možda bio podmetnut. George je ranije, pre svega toga, bilo prećeno jer je valjda imao neku veliku svađu sa jednim agentom za osiguranje jer je valjda odbio da sarađuje sa njim, tako nešto. A u njihovu svađu se umešala i politika. Prodavac tog osiguranja je izgleda mnogo zamerio Georgeu jer je George javno opsovao Benita Mussolinija. Koliko sam ja upućen, on je tada u to vreme bio valjda premijer Italije. I tako ga je prokleo jednog dana rečima: kuća će ti nestati u dimu i deca će ti progutati oganj. Platit ćeš za sve uvrede upućene Mussoliniju. Taj isti čovek je bio deo ekipe koja je utvrdila da je sve to bio nesrećan slučaj. Da situacija bude još gora,
Vatrogasci nisu rekli porodici da su oni u stvari pronašli ostatke njihove dece. Kada su kasnije to otkrili Georgeu, utvrđeno je da te kosti ne mogu nikako da pripadaju njihovoj deci. Te se sumnja da su te kosti koje su pronađene u stvari podmetnute. Dve godine kasnije i dalje ništa nisu znali i oni su čak pisali i pismo direktoru FBI Edgaru Hooveru. Dobili su odgovor da bi im oni rado pomogli, ali da su lokalne službe zvanično zatvorile ovaj slučaj i da policija uopšte iz nekog razloga nije htjela da sarađuje. Porodica je odlučila da postavi bilborde svuda po tom gradu, mislim da je Virginia. Dakle, mnogi mediji su bili umešani u to, ali od dece nije pronađen ni jedan jedini trag. A onda je usledio pravi šok. 20 godina nakon požara, Soderovi su putem pošte, bez povratne adrese, dobili jednu sliku. Činilo se da na toj slici bio njihov mlađi sin Louis, jedan od njihove dece koji je bio te noći zarobljen i koji je navodno poginuo u tom požaru. Na poleđini slike je pisalo Louis Soder, volim brata Frankija i Lil Boys A90132, kao neka skrivena poruka. Nesrećni roditelji su ponovo želeli da istraže sudbinu svoje navodno stradale dece, ali su umrli i nikada nisu uspeli da saznaju šta se desilo sa njihovom decom i šta se tu zaista dogodilo. Naravno, vremenom su se pojavljivale i razne izjave nekih svedoka, bili su mnogi ljudi osumnjičeni za nešto, ali sve to padalo u vodu i ova priča je i dan danas misterija i dan danas se ne zna da li su ta deca stvarno nastradala, da li su stvarno izgorala u tom požaru, da li ih je neko oteo, da li su oni sada živi u stvari. Tako da, eto, to je bila cela misterija o ovoj porodici. To je bilo sve za današnji video. Nadam se vam se svidio. A mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Bye bye!